Super Radio predstavlja. Dragi slušalci, znate kako da osvojite knjigu Buba Švabe Ju Nezbea. Molim vas da pratite Facebook stranicu Super Radio Niš, tamo postoji jedan zadatak koji morate da ispunite, a na kraju emisije, ukoliko budete čuli svoju pesmu, imate mogućnost da osvojite i knjigu, knjigu Buba Švabe u izdanju izdavačke kuće Laguna. U nastavku programa govorimo o inicijativi studenata. Njihov kolega sa Filozofskog fakulteta Srđan Mitić boluje od svoje 16. godine od multiple skleroze. Njemu je pružena mogućnost da razvitak ove bolesti zaustavi upravo u Ukrajini. Bilo mu je potrebno 10.000 evra, ukoliko se dobro sećam, a više o svim aktivnostima, ali o tome šta je prošlo i šta nas očekuje, razgovaramo sa njegovom koleginicom sa Filozofskog fakulteta, Milanom Milošević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Milana, kada ste odlučili da pokrenete niz humanitarnih akcija na Filozofskom fakultetu, da li je to bilo, verovatno je bilo u saradnji sa Srđanom, ali šta je vas motivisalo? Ima dosta ljudi kojima je možda potrebna pomoć i dosta drugih kolega, ali vi ste se nekako svi združili, okupili i rešili da skupite novac za Srđana. Jeste, da. Upravo tako. Pa kao što ste i rekli, Srđan boli od svoje 16. godine, upravo od multiple skleroze, i naime njegove kolege, generalno svi sa Filozofskog fakulteta znaju za to, on je bio dovoljno otvoren da slobodno i priča o tome, i u onom trenutku kada se javno znalo da je njegovo stanje sve gore i gore, nažalost, onda su se studenti sa svih departmana jednostavno sastali i rešili da, zahvaljujući Savezu studenata našeg fakulteta i zahvaljujući dobroj volji svih profesora na čelu sa dekanom našeg fakulteta, organizuju niz najrazličitijih akcija i u saradnji sa svim fakultetima i srednjim školama u Nišu, i eto, uspjeli smo u tome. Skupljeno je negde oko 7.800 eura, tako da je potrebno još otprilike 2.200 eura, dakle 10.000 eura je potrebno za njegovo lečenje u Ukrajini. Reci mi, s obzirom na to da studenti imaju dosta obaveza, tu su i ispiti, sada junski ispitni rok i tako dalje, koliko je bilo teško motivisati vaše kolege da se pokrenu i da organizuju sve one akcije koje ste organizovali? Pa jeste sve to tako, ali opet kažem, studenti su već dosta dugo upoznati sa celom tom situacijom i naravno da se nađe vremena za takve stvari, posebno zato što je niz akcija organizovana na našem fakultetu. Dakle, to su bile kutije, zatim to je bila aukcija i najrazličitiji sastanci na našem fakultetu, tako da se imalo dovoljno vremena i profesori su bili jasno upućeni sa situacijom, tako da se uvijek ima razumevanje za takve stvari i što treba da se ima, naravno. Šta je ono što ste vi do sad uradili? Pomenula si silno neka dešavanja, ali hajmo onako, koje je bilo najupečatljivije do sad? Pa ajde da kažemo da je nešto što se skoro desilo, to je bilo sinoć, naime 16. juna u kafiću, diskoteci Black Stage bio je organizovan jedan humanitarni koncert, odnosno jedna humanitarna svirka, skupljena je negde oko 16.000 dinara sinoć, 3 benda su svirala opet po Srđanovom izboru i zaista je bio veliki odaziv. Pored toga, nekoliko dana unapred na tom istom mestu bila je postavljena kutija, tako da ko je želao mogao je da da dobrovoljni prilog. Reci mi, šta planirate, kako skupiti još 2.200 eura, koliko je potrebno Srđanu? Pa moram da kažem da smo mi pričali i studenti koji su stari i upoznati malo sa tom situacijom o tome i sa profesorima i čelnim ljudima našeg fakulteta. Oni su rekli da jednostavno određenu svotu novca mogu da daju za Srđana bez ikakvih akcija, međutim došlo je do nekih pravnih administrativnih prepreka, tako da trenutno to nije moguće, ali kako se skupilo ovih 7.800, skupit će se tih 2.200, ali ono što je sledeće, što se planira, jeste saradnja sa Lutkarskim pozorištem. Trebalo bi da bude predstava i sigurno će biti 20. juna, ali ukoliko svi žele nešto dodatno da znaju o tome i dok sve to nije do tančina rešeno, moći će da vide na svim društvenim mrežama. Najbolje bi bilo da to bude Facebook. Dakle, na Facebooku ima grupa Humanitarna akcija za Srđana Mitića i samo ukoliko želite, administratori mogu da vas dodaju tamo i slobodno možete da pišete i da šaljete sve svoje predloge,
priloge ili neke ideje, tako da se vrlo rado sve to razvije u saradnji sa studentima. Reci mi konkretno, skupljamo 10.000 evra za šta? 10.000 eura je potrebno za lečenje multiple skleroze, ali terapija jeste lečenje matičnim ćelijama u Ukrajini i eto, taj put i lečenje je generalno 10.000 eura. Znači sve košta 10.000 eura. Da li postoje datumi koji nas sada ubrzavaju i koji nas teraju na razmišljanje? Dakle, da li već Srđan ima zakazanu intervenciju pa moramo do određenog datuma da skupimo još 2.200 eura? Pa, da vam kažem, mi smo pričali sa njima, opet i njegove starije kolege, i kao što sam rekla na početku, to je sve ozbiljnija situacija, tako da bi bilo najbolje da se što pre reaguje i da se što pre skupi 2.200 eura. Jednostavno, vreme je jako bitno, pogotovo za njega, za jedan tako mladi život. Šta je sa turnirom u malom fudbalu? I to planirate, čini mi se. Jeste, tako je. Ovdje ćemo posebno hvaliti naše momke, studente sa Filozofskog fakulteta, koji stalno imaju turnir u malom fudbalu za bilo kakvu humanitarnu akciju. To su momci Saveza studenata i oni koji nisu u Savezu studenata našeg fakulteta. Tako da je to jedna od ideja. I najverovatnije se čeka da prođe malo ovaj junski ispitni rok i da malo, obaveze slegnu svima i da se to organizuje kako treba, ali to je jedna od ideja u skorašnjem periodu. Dobro, dakle u svakom slučaju još jedan apel za sve one koji organizuju dešavanje u našem gradu da vam se priključe i da pomognemo Srđanu Mitiću. Naravno, koliko mogućnosti, svaka pomoć je dobrodošla. Facebook, kako beše stranica? Humanitarna akcija Srđan Mitić i ujedno i grupa, tako da ko želi slobodno može. Milena, hvala te na ovom gostovanju. Hvala vama. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs